Rotos.
On est connu. Да. Потом чат здесь.
samo ti bi rekao, dobro tjela, hoćeš ti ako neki baš tu. Bravo.
dešava na ulici da se pozdravim. Meni se dešava na ulici da se Thank you.
metro 80 se na posto.
Došao je pored nas, sedi momak. Mislim, to može ubrati da si ti što.
Ajde, vidimo se. Thank you.
i računi. Ja ne znam ovo da uđe. Thank you.
sam već mislim spavljati.